Ćao svima, moje ime je Jana i dobrodošli u moj novi video. I za danas sam spremila video sa bratom ponovo, zato što ste vi to tražili i zato što volite kad snimamo zajedno. Tu pored je i moj drugi brat, pa će da se javiš. Pozdravko. Pozdrav, nisi još u kadru. E, sam sad. Ubiše me. Smrtonosna braća. Ajde, dobro. Oj, brate. Šta? Danas želimo da uradimo Whisper Challenge, zato što to je nešto što nikada nismo radili, a znamo da je zanimljivo. Tako da, eto, spremit ćemo neke rečenice, pričat ćemo, pokušavat ćemo da pogodimo što onaj drugi kaže i mislim da će biti super. Tako da, hajde krenemo. Kesa je zelene boje. Lopta. Lopta. Kesa je zelene boje. Brate. Palačinka. Slušaj me, gledaj me. Rečenica je. Dobro. Kesa je zelene boje. A ne, aj ništa ne pričaš. Priča. Ti gluv. Ne, brate, znaš koliko sam pojačao. Kesa je zelene boje, brate. Priroda. Rečenica je to. Dobro. Kesa je zelene boje. A reči, rečenice. Reči ili rečenice? Rečenica je to. Rečenica, ade. Pa kesa je zelene boje. Ili ne znam nijakom sam boju rekla. Brate, pa ne čujem ti ništa. Kesa je zelene boje. Wow. Ajde ti meni. Brate, ništa se ne čuje. Nemoj glasno da pričaš da te mi čuje. Ne pričaj. Kibi se. Ne mogu. Andrebus. Autobus. Akropol. Akropol. Autobus. Andrebus. Ha? Nisi u kadru, opiste. Andrebus. Ha? Andrebus. Andrija? Andrebus. Otvori malo usta. Andrebus. Ovo je nemoguće. Andrebus. Akropol. Šta je to uopšte? Ja ga ne čujem. Andre Boss. Auspuh. Andre Boss. Jel na slova? Andre Boss. Autobus je, autobus nije, je, lažiš me. Nije, piti ga. Pa razderi se malo. Andre Boss. A, je sigurno prva reč. A, jeste. Andre Boss. Andomo. Andre Boss. Andrija ima, šta ima? Andre Boss. Nogu? Andre Boss. Torbu. Andre Boss. Andre Boss. Ne znam. Andrija je boss. Andre Boss. Kresman pere prozore. Pa gledaj me. Kresman pere prozore. Kresman pere prozore. Kresman. Brate. Pere prozore. Krsman pere prozore. Jeste. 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 Da. A brate, kako? Pa ne. Ja sam te čuo krsman pravi problem. Pa što si rekao onda pere prozore ako si čuo pravi problem? Buba Mara je slučana za žuti maslačak. Jok, knjigu mi pročitaj. Bubamara je shvatila na žuti maslačak. Bubamara ima trepavice. Bubamara. Čekaj, pesma se završila, stani. Bubamara. Bubamara. I shvatila na žuti maslačak. Izlazi negde. Bubamara je shvatila na žuti maslačak. Bubamara je... Dobro, Bubamara. I sletala na žuti maslačak. Šta ovo znači, brate, šta ovo? Je sletala. Leti. Je sletela na žuti maslačak. Buba Mara je sletela na žuti maslačak. Ovo je nemoguće. Buba Mara je sletela na žuti maslačak. Buba Mara ima šal. Buba Mara je sletela na žuti maslačak. Još jednom, ovako lepo, otvaraju se. Buba Mara je sletela na žuti maslačak. Buba Mara ide u neki spa centar naš. Ne. Buba Mara. Nemoj da izlaziš iz kadra. Buba Mara. Dobro, Buba Mara, znam. Buba Mara je sletela.
na žuti maslač. Ima neke patike bubamare da me ubiješ nazad. Bubamare je sletela na žuti maslač. Još jednom, sad ću pogledati. Bubamare je sletela. Ugrizla si mi koleno. Bubamare izigrava bubu. Bubamare sete na žutim maslače. Bubamare sete na žutim maslače. Ja sam ovde slušalica. Samo smislim. Znam. Samo da smislim. Samo da smislim. E, neću da si igram. Ja sam povećala. A ne čuje se, ali dobro, kako si pogodio? A brate, zato što se zna da je što i pustima. Smaraš me. Ispred kuće sam ja. Čiš, nema šanse načini. Ispred kuće sam ja. U kuhini je viršla ručak neki. Ispred kuće sam ja. U kući sam ja? Ne. Kako? Pa sam mislila da jeste. Ispred kuće sam ja. Ispred kuće sam ja? Da, bravo. Sutra idemo u... A priče glasnije. Pa nije fora da me čuješ. Ajde. Sutra idemo u New York. U kući je motor. Ne. Sutra idemo u New York. Supa čokolade. Šta sam ti rekla, sad sam zaboravila. Supa, ne. Sutra idemo u New York. Sutra idemo u Kragujevac. Čekaj, prošla pisma. Ti rekao Kragujevac. New York. New York. Sutra ću da pevam. Ma na. Sutra idemo u New York. Sutra ću da idem da pevam. Ma kakvo pevanje? New York. Juče. New York. Kroz manje je New York, brate. Juče sam išla na maturu. Ma nisam. Mislim, ja sam, ali nisam to rekla. New York. Sutra idem u New York. A, sutra idem. A, kaže, sutra idem u Kragujevac. Ja jedan čačanski čips. Mislila sam da ti je ovo čeps, da sam tada ti privučem. Ajde, reci. Ja jedan čačanski čips. Neki šipurak, šipak. Ja jedan čačanski čips. A, ovako ne paviraš usta, ne mogu ja da razatam. Ja jedan čačanski čips. Teško. Ja ne znam šta ćeš sa mnom. Ja jedan čačanski čips. Ja jedan čačanski čips. Ja ne drži šipku. Ja jedan... Andrija drži šipku. Ja držim čačanski čips. Ja jedan čačanski čips. Kao Keller bakšiš. Ajde. Ja jedan čačanski čips. Ja jedan čačanski čips. Neko drži neku šipku. Ja jedan... Jel jeste? Ne. Nije blizu toga. Ja jedan čačanski čips. Neko drži neku šipku. A? Rekla si neko drži neku šipku. Ja jedan čačanski čips. Ja jedan čačanski čips. Neku tipku. Ja jedan čačanski čips. Ja jedan čačanski čips. Jel sam ja luda ili ja ovo stvarno nemoguće da se razume? Ja jedan čačanski čips. Ja jedan čačanski čips. Ja. Mikso šipku. Ja jedan čačanski čips. Ja idem na druženje sa šipkom. A nije šipka, ali ja čem šipka. Ja jedan čačanski čips. Daj mi. Ja jedan čačanski čips. Ajde, reč po reč. Daj. Ja. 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 Ja jedan čačanski čips. Jabuka. Ja jedan čačanski čips. Jo, ovaj turira sam. Hoš me posle provoziš jedan krug na motoru. Jedan kacigu. Hoću ja. Ja jedan čačanski čips. Pa čačanski čips su nije puštena pesma, sve sam to čula. Da, ispale. Kako ne znaš da staneš? Gdje da kažem? Ja njemu nacrtam odjek, kroz me treba da budiš non stop ovako ide iz kadra. Koja je te pesma? Patka je u jezeru. Patka. Hoćeš reč po reč? Reč po reč? Da. Gaj mi usta. Moja? Ne.
Ma... Patka? Naša! Ma patka! Moja! Jo, lele! Patka. Ajde! Patka. Ajde! Patka! Pa reci! Pa rekla sam! Patka. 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 A da? Šta? Patka je u jezeru! To bi bilo sve za ovaj video, ja se nadam da vam se dopao. Ukoliko jeste, lajkujte ga i prijavite se na moj kanal, a mi se vidimo u sljedećem snimku. Ja sam pobedio! Ovo je tako awkward, zato što znam da nas cijela rodbina sluša tamo što mi pričamo. Da, ja sam pobedio u ovom challenge-u. Realno, ja nisam ništa pobedio. Ja sam, još sam iz prvi, ono. Kad si me čuo, vrlo ti ništa pesma. Nisam. Hvala što ste gledali ovaj video. Ćao! Ćao!